Prema tome, sve što se uradi, sve je vredno. Bez obzira koliko mi tu nalazili grešaka spram onoga što se radi u svetu. Jer su tamo prošla sva vremena te književnosti i da je danas, recimo, u takvoj formi jedna savremene i moderne književnosti. Ali sve su te etape prolazili. Mi smo u prvoj etapi, nažalost. Ali je to tako. I zahvaljujemo se Bogu da možemo početi, pa makar to bilo i sada. Jer jeste ovo naš početak. I ne možemo ga preskočiti. I zbog toga se možda kod nas javljaju mnoge greške, odnosno ti putevi koje mi želimo da krenemo za njima su jako različiti. Dakle, naše pisanje i pisanje u nekim savremenim zemljama je potpuno različito i to je normalno. To je korak kojeg moramo da pređemo. Udruženje bi sasvim sigurno dalo jedan bolju mogućnost da se to postigne. Ja se potpuno slažem s tim, s obzirom da nisam ni znao tačku koja će biti ovdje, ali eto, čujem da je to tako i podržavam, tako da bi bilo dobro da čujemo i ostale, da vidimo i da se konačno i dogovorimo o tom udruženju koje bi funkcionisalo ovdje i koje bi bilo naše.